Zdravo. Ulica je super. Stigao asfalt. Dobar dan, sreća rad. Mnogo je lepo. A? Konačno. Da uživate. Super ulica. Dobar dan. Dobar dan. Boga mi, došli ste vi na red. Pa došli smo i hvala im. Mislim, mogu da kažem da su ovo što su pomoćni radovi uradili su i dobro, a iz asfaltom nisam zadovoljan. Pogledajte, samo mnogo je krupan, ne znam što, ali... Moguće da će nešto preko... Ne, kaže, da je tako, kažu da je tako projektom, međutim, znamo šta je asfalt, međutim, pogledajte sami. Dobro, pitat ćemo. A tu šta radi sad? Betoniraju ove površine. Ove iza i uđe. A to? Ali nešto negoduju za asfalt. Sanari? Kaže, nije kvalitet. Nisu oni ti koji odlučuju. A? Koliko pare, toliko muzika. Koliko govoreno, kažu toliko. Pa dobro, mi vidimo pojavi sad. Mnogo su uložili robotu pre toga da bi ga ovako asfaltirali. Malo je polelo, ali dobro. Tracy. Niš. Hvala i za to. Hvala i za ovo. Ja sam da ne podizim gore. Imao sam prilike da se odrešimo. Treba da odrešimo nešto da se odrešimo.